Momci, ja mogu da vas zamolim nešto? Nisam lepo snimio onaj uspon, ako možemo da se vratimo ponovo da snimim. Nije problem. Kažite Bokiju. To? On ti je najbolji drug. Kolači kod Denisa. Lepo. Dobar dan. Tu ćemo, a? Favorit. Pistaći. Ćao. Drugari, prijatno. Uživajte. Kakav je pistać? Leči rano. Leči rano. Sa 10% uspona kad pojedeš to izravna odmah. Skroz.